Moji roditelji su bili ljubitelji muzike i negde je bilo prirodno da i ja postanem ljubitelj, a od ranog detinjstva sam imao interesovanje za istoriju umetnosti, arheologiju i slične discipline, tako da su mi roditelji kupovali dosta knjiga iz tih oblasti, a kad sam malo porastao, onda sam počeo i sam ploče da kupujem i da se interesujem za to, jer sam otkrivao i preko toga i svet i sebe. Naravno i neka estetika na nesvesnom nivou je tu postojala, nerasvešćena. I ja sam se vodio srcem prosto u biranju toga šta ću da slušam i kako ću da slušam. Naravno nisu me mimo ilazili ni rock and roll, ni jazz i što bi. Ali negde rano sam ja prepoznao u umetničkoj muzici neki kvalitet koji nisam mogao da dobijem u hard rocku ili u bebopu ili ne znam kom stilu džeza. Znači, neka vrsta radoznalosti i neka vrsta potrebe za nekim drugim iskustvima. Dovela me dotle da sam ja mnogo slušao muziku, bio sam u prilici na sreću da kad sam već pomalo odmakao u tom slušalačkom stažu da se povežem s nekim firmama iz Engleske koji su slali ploče po svetu, tako da sam dobio kataloge svakog meseca i bio sam potpuno upućen u to šta izlazi i koje izvođenja. Međutim, paralelno s muzikom ja sam se bavio i slikarstvom, tako da je kod mene dugo postojala dilema čime bih se bavio u životu kao osnovnom nekom delatnošću. Ja sam čak nosio radove svoje slikarske na likovnu akademiju da mi kaže neko od kompetentnih da li vredi da konkurišem i rekli su donesi, vredi. Međutim, kako je, šta je presudilo da se ja opredelim za muziku, nisam sebi razjasnio, niti sam pokušavao da razjašnjavam, jer jednostavno to je bila iracionalna odluka, nisam bio motivisan nikakvim pragmatičnim razlozima, nekako se to samo po sebi u meni odvilo i onda sam konkurisao na muzičkoj akademiji na odseku kompozicije i bio sam primljen. Ja sam počeo da studiram kod profesora Vasilija Mokranjca, onda sam nastavio kod njegovog asistenta, tada docenta Vlastimira Trajkovića.
ja sam položio, znači, uspešno taj prijemni ispit, što je isto čudo. Međutim, posle sam čuo da i moj profesor isto na sličan način bez četvorogodišnje srednje škole završio prosto, uspeo da se upiše. Ja sam imao zadovoljstvo da oba moja profesora imaju dovoljno širine u sebi da podrže i da razvijaju one darove koje su prepoznali u studentu. Znači da ne nameću prvenstveno stilska neka ograničenja, već da onaj potencijal koji svako od studenta nosi razviju na onaj odgovarajući način svakom pojedinačnom studentu, znači bez nekih tih opštih šema i usmerenja. A opet s druge strane mislim da je opasnost od prevelike širine takvog pristupa, jer neke tajne zanata je neophodno proći. Pa sad nekome te tajne zanata i njihovo savlađivanje izgleda kao tortura, nesloboda, mučenje, ali ja iako se bavim elektroakustičkom muzikom, ne koristim direktno sva ona znanja koja sam stekao iz harmonije, oblika, kontrapunkta i ne znam kojih disciplina, ali negde prepoznajem da to ima svoje dejstvo. Iz tog razloga sam protiv te vrste, da kažem, lažne slobode. Pravu slobodu može da ti u ovoj sferi, jel, donese, znači, potpuno poznavanje zanata, potpuno poznavanje instrumenta, i meni je tu dragocen bio savet koji je Charlie Parker dao mladom Miles Davisu. Kako onda postupa u svom umetničkom, muzičarskom životu. Rekao mu je, prvo, nauči sve što možeš o instrumentu. Znači, da savlada tehniku besprekorno. Nauči sve što možeš o muzici. Znači, da savlada teorijske pretpostavke neke, i harmonske, i kontrapunkcije, i uopšte svih tih muzičkih disciplina koje su neophodne za jednu visoku umetnost. E, kad sve to savladaš, onda sve to zaboravi i sviraj dok ti se ne zavrti u glavi. Ja sam to prepoznao kao jedan od najmudrijih saveta koje je jedan umetnik mogao drugom umetniku, mlađim kolege, da da. Prosto, jer svedoči upravo o slobodi. Znači, poznaje
neko ko savlada sve u instrumentu i sve u muzici, jasna su mu neka i ograničenja i usmerenja i jasno je, ali sloboda stvaranja je iznad svega. Imperativ mi nije nikad bila komunikativnost. Imperativ mi je bio da prvo izrazim ono što nosim u sebi kroz taj vid izražavanja. Potreba razumljivo postoji, da želja i potreba da to što ja radim neko prepozna kao kvalitetno i da stupi u neki odnos sa tim. Prosto. Ali nažalost, ovaj žanr muzike i da proširim, znači umetnost zvuka uopšte ne pruža baš mnogo prilike da čovjek opšti sa slušaocima sopstvene muzike. Ta ekspanzija popularne umetnosti je tolika da zaista više nema potrebe za žaljenjem nekim što ovi ezoterični oblici muzičkog stvaranja nemaju toliki odjek koji bi mogli da imaju, znači ne da sad bude dominantan oblik neke kulture, ali da ima neko svoje mestašce, mislim da se zna da nije totalno nepoznata aktivnost. Ono što se od 1951. godine od Herberta Eimerta i Keonskog studija smatra elektronskom muzikom, to sad uopšte i ne postoji u nekoj kategorizaciji u široj javnosti. Znači, kad se kaže elektronska muzika, odmah se misli na DJ-eve, na rave žureve i mene je prosto zanimao taj žanr muzike. Dosta i dugo slušajući muzike raznih perioda, prepoznao da postoji ovdje nešto što me privlači i što je vredno. Što je vredno pažnja i vredno po sebi. I onda sam počeo da dolazim ovdje u studio kod Pola Pinjona i Vladana Radovanovića. Oni su, i ne samo ja, bilo i još studenta koji su u to vreme dolazili i neki od profesora. I ja sam onda ostao, jedno, dve, tri godine sam dolazio, imam i neke radove manje iz tog perioda, tako da nisam ja bio sputan akademijom. Ne postoji akademija na svetu koja može da sputa mene ili bilo koga ko ne dozvoljava da bude sputan. Yeah!
Zanimalo me je sve prosto, zanimala me je kompletna muzička baština celog čovečanstva i onda sam ja negde tu tražio svoj put. Prosto nisam imao nikakvo unapred zadato stilsko opredelenje ili usmerenje, nego puštao sam šta izvire iz mene da se to malo razvije i meni nije potrebno da to što ja radim bude smešteno u neku od kategorija fioka i dobar deo mojih radova je na granici između muzike i drame. Ja koristim u svom radu i šumove i efekte iz prirode i sve postojeće zvukove koje integrišem u muziku ili koje koristim kao izvor zvuka. Transformišem zvukove iz prirode i na taj način uspostavljam neki intimni odnos sa tim zvucima i sa čitavim životom i sa tom prirodom. Recimo taj dramski moment, nelinearni dramski tok, simboli, metafore, to nije pitko. Muzičarima to smeta. A opet režiseri koji to čuju njima smeta preveliki uticaj muzike i zvuka na dramski tok. A dramski tok postoji, iako kažem nije narativan, nije linearan, postoje dramske situacije. Konvertovao sam zvuk audio snimke ptica, cvrkuta u MIDI signale i onda su mi oni služili kao okidač za pokretanje uređaja koji imaju sasvim različite zvukove ptice, ali sačuvao sam strukturu, znači ritam cvrkuta i visine. I onda od toga može da se raznim transformacijama dobije vrlo bogat izbor zvukova koji mogu da nađu neku primjenu. Ja nisam radio to sa idejom nikakve primjene. Moja ideja je bila, nazvao sam to recimo ornitofonija. Pokušao sam da uđem u strukturu, lično prosto da upoznam taj cvrkut po sebi, da vidim koje on ima akustičke zvučne karakteristike i da se tim radom pridružimo opštem cvrkutu, mislim. Ptice su verovatno naši prvi učitelji muzike. Thank you.
Ja imam želju da se izrazim i da tim svojim izrazom opštim sa drugim ljudskim bićima. Našao bih načina svakako, onaj ko ima šta da kaže, on znači ima u sebi i način kako da to kaže. Da nemam taj kompjuter, ja bih našao nešto drugo. Da ne postoji kompjutera uopšte, onda bi tradicionalne instrumente, da nema instrumenta, onda bi lupkao po bilo čemu, mislim, po drvetu ili bi pevao. Ako imam šta da kažem, i svako, ne samo ja, ko ima šta da saopšti, on ima i načina da to uradi.